Danas su sve ili većina škola u Srbiji domaćini svojim učenicima u takmičenju iz matematike pod nazivom Misliša. Takmičenje već 12. godina kako traje za učenike od drugog razreda osnovne škole do četvrtog razreda srednje škole. Svake godine se to takmičenje omasovuje. I ove godine, odnosno prošle godine, je učestvovalo negde preko 50.000 učesnika na nivou Srbije. Naša škola ima dugu tradiciju u ovom takmičenju. Imamo jako dobre rezultate, imamo prva mesta u pojedinim razredima od drugog do osmog, što je za nas jako značajno. I ove godine je dosta učenika uzelo učešće u takmičenju, negde je oko 300 učenika od drugog do osmog razreda, to je jedna petina skoro na nivou škole, nešto više od petine, i očekujem da i ove godine imamo uspešne rezultate. Takmičenje traje 90 minuta, počinje od 12 časova, barem bi trebalo da bude početak od 12 časova u svim školama u Srbiji. Normalno, to može biti korekcija 10-15 minuta, zavisno od organizacije rada u školi, ali cilj je da bude to prikazano objektivno znanje, gde baš učenici nisu pod nekim stresom, jer to rade iz ljubavi, dobrovoljno, ne utiče na ocenu, ne vrednuje se na taj način. Jednostavno, to je prilika da oni sami sebe izmere u znanju iz matematike na nivou cele Srbije. Ko osmišlja zadatke, eto, ko će im zadati problem za danas? Sve to je na neki način centralizovano. Zadaci dolaze od društva, znači društva Arhimedes, i mi to delimo na sam dan takmičenja, tako da učenici ne mogu da vide zadatke, to je za njih nešto novo, ali su zadaci nekako više vezani za razmišljanje. Jeste, tu je matematika, ali dosta ima i nekog logičnog razmišljanja. Interesantni su zadaci. Dakle, učestvuju učenici od drugog razreda do osmog, kada je osnovna škola u pitanju, je li tako? Od drugog razreda do osmog. Najveće odzive možete da pretpostavite kod mlađih razreda, dok od starijih razreda je to manje. Radovi se rade pod šifrom, ne pregledavamo, se ovde i ne rangiraju se, dobijemo rang liste iz Beograda, matematičkog društva, tako da je sve to na neki način približno ovim završnim ispitima. Vaši su đaci prošle godine imali briljantne rezultate kada je ovo takmičenje u pitanju, mi vam želimo da to bude i ove godine slučaj. Pa, najljepše vam hvala, ja se iskreno nadam da će i ove godine biti dobrih rezultata.